Dobar dan, youtuberi. Evo da vam pokažem jedan uređaj koji sam kupio u Džambu u Veru Polosu na Konjaniku za 300 dinara. Ima verzija i za 200 dinara, ali bez ovog podešavajućeg ovog otpornika, dimera. Evo, prvo se čuje jedan klik, ovako, i onda se pojačava sve više i više. Evo, vidite, i ovo je najjače. I evo, polako se prigušuje i evo, skoro se ih isključi. Evo, znači onda ima kako se napaja, ima ovde dve baterije od 1,5 V, 3A, ovde ima jednu, znači ukupno tri serijski povezane, što je 4,5 V, taman za led diodu. Ovde čak nema ni kontakte, eto, malo čudno napravljeno, ali okej, ništa, nemam problema s tim. Evo, ovde imamo magnete, isto se pričvrsti za neke metalne površine. Ovde imamo čičak traku, samolepljivu čičak traku, eto. Da vidimo da li tu ima neke elektronike, nekih čuda. Evo, da skinemo prvo šrafove. Samo trenutak. I evo kako to izgleda. Znači, to su dve LED trake. Evo, minus na minus, plus na plus ide. Evo, tu je ovaj promenljivi otpornik. Evo, i to je sva mudrost ovde što postoji. Ništa drugo. E sad, što se vaš elektroničara tiče, to se interesuje koliko ima otpornost taj otpornik, ali prvo moramo da izvadimo bateriju zbog sigurnosti, čisto da ne bi spržili ovaj unimer. Sad ćemo ovde na aligatorke da spojimo. Samo trenutak. Evo, na ovo, na plus i na minus. Evo, samo malo. Ovako. Možemo ovde, na primer. Samo malo, morat ćemo ovako. Ovako je bolje. Evo ga, počinje od 956 ohma, to je znači 1 kilo ohm promenljivi otpornik. I evo kako po znači izgleda linearni, ne izgleda nego stvarno. Tako da baš ne može linearno da dimuje svetlost, možda su uzeli logaritamski, bilo bi bolje. I evo kako to ide. I evo, ovo je maksimalna osvetljenost. I evo, ovo je minimalna, eto, to je to. Hvala na pažnji i pretplati se na moj kanal i svako dobro.